Ovo je mnogo bolje od onoga što smo do sada imali. A sinovi ti još spavaju. Umetnici. Tako je, ja sam dao oglas. A koliko imaš godina? Malo pre si me pitao da slikamo akt. Imam nekakve dojave iz policije. Kakve ti to oglase daješ tamo? A? Jesi poslao makro? Psihopata. Majmun. Izvini, sam te uplašio. Ne, sve je u redu. Vera, jesi to ti? Adijen. Ovde potpukovnik Kosara Doder, ako me se sećate. Moramo da se vidimo danas. Jao, kad bi ja nekako mogla da ti nabavim jednu finu devojku da nam rodi dete. Pošto nam je devojka i onako prispela za udaju. Koji im je sin ovde neoženjen? Idi u lov. I ne vraćaj se bez skalpa. A bračne ponude su te mimo ilazile, kongominim. Vatra. Lepo. A šta gori? I vidim da si nesrećan. A ti si srećan. I čuvat ću tvoju tajnu doživotno. Kučka je trudna. Nadam se da niko nikad i neće saznati. Budi sigurno da neće. Videla sam. Hadi ju Doder. Šta si poludeo? Budem sam neodavno za to, znaš? Moram da proverim ko je taj lik. Prvo šampanjac ili da se podsjetimo starih vremena? Samo sam uznemirio vas, poremetio vaš život. Karenjina, valjda je htjela da se ubije zbog nekog lika. Hoćete li mene pozvati na tu žurku večeras? Niko nikom ne sme da kaže koji je uslov dobio. Znaš šta mi nikad nisi rekao? Šta? Šta je bilo te večer? Ona je ćerka čoveka zbog koga je tvoja majka mrtva. Napravila sam mu odličan parfum. Vama volim. S mrdicom ljubičastog bibera. Ako krene po zlu, živu glavu izvući nećemo. Kakav prsten? Onaj koji si ukrao. Je lepo iznenađenje. Dobitnice nagrade, žena godine. Dobili ste jednu čudnu poruku. Tvoja majka je otrovala tvog oca parfemom, a onda zapalila kuću. Kako je to predstava kad nema mrtvih? Imaš dete za koji ne znaš da postoji, a jedno od tvoje 4 dece napravio je tvoj brat blizanac. Dojte hitnu pomoć! Šef ne diše! Nije preživeo. Umro. Ti si ga otrovala. Zakopane tajne. Od ponedeljka, 20. marta. Svakog radnog dana u 21 čas.